Srpska bela koza nastala je spontanim ukrštanjem balkanske koze i jarčeva sanske rase. Ovi melezi davali su mnogo bolje rezultate u litraži mleka i pri jaginju. Vremenom se usavršavala genetika, te je ova koza pre više decenija postala izbor domaćih stočara. Glava joj je srednje izdužena, uglavnom su bez rogova, mada se mogu naći i sa rogovima. Vrat im je tanak i dug, a trup izdužen i uzak. Naravno, kao što ime kaže, snežno bele boje su i imaju dobru plodnost, a i kvalitet mleka je viši u odnosu na ove moderne rase. Kad radimo već nešto, onda da imamo i neku pravu rasu. Onda smo preko naše matične službe u Zaječaru uspeli da omatičimo ovo stado naše uz stalnu kupovinu drugih grla, a pogotovo muških primjeraka. I onda smo došli do ove posebne vrste koze. U Srbiji je ostalo tek oko 100 primjeraka srpske koze. Lilići imaju 30-ak, ostalo je na dve farme u Gornjem Milanovcu i Podnoavale. Kao inženjer elektroprivrede, Dragoslav je proveo ceo radni vek, ali uvidevši koliko je njegovoj ženi i njemu pozitivnih stvari doneo sam kontakt sa životinjama, jedino žali što se ranije nije upustio u ovu avanturu. I baš taj podatak da uzgaja rasu koju gotovo da niko nema, čini celu priču još specifičnija. Od ove vrste koza, jedino je sir koji nema taj specifični ukus. I mleko koje ne možete da ocenite od čega je. Kod ovih koze je potrebno negde prosečno oko 9 litara mleka za 1 kg sira. Kada je naša ekipa stigla u ovaj kutak porodice Lilić, Dragoslava smo zatekli u muži, dok nas je ljubazna domaćica Mira odvela prvo da vidimo njihovo obdanište, umiljati podmladak koji nam je odmah skočio u zagrlje. Jednostavno, sa vrata se vidi da je ljubav ono što pokreće ovu farmu. Zato što su one mnogo umiljate, one su mnogo karakterne, razumne, prisne, ne znam, voli čoveka. I njih moraš da voliš. Dva puta dnevno uzemo, od prilike ide od 50 do 80 litara mleka na jedan dan. Ako mi sada ne pustimo na ispašu njih danas, nego im damo jednostavno suvu hranu, one će imati manje mleka. A kad idu svakodnevno pa na ispašu, one daju maksimalno mleko. A kad Dragoslav završi svoj deo sa mužom, na scenu stupa Mira. Pa tamo lepo donesem mleko. Prvo mora svi sudovi da se operu, svako jutro, svako večer, svako podne. Svaki novi moment mora da se operu ruke, mora da se opere sve. Onda se procedi mleko, podlije se, odstoji to koliko treba. Stavi se u cedilo, opet stoji koliko treba da se ocedi, onda se seče, soli i ostavlja na vrenje. Kad sazri, ide dalje. Ono što hrabri Liliće i podstiče ih na verovanje da bi ova rasa mogla ponovo da zauzme mesto koje joj i pripada, je odluka države da od ove godine uzgajivači starih rasa dobijaju i dodatnu subvenciju. A sve ukupno bi našim domaćinima pripadalo 11.000 po grlu. A budući vlasnici, oni će odmah dobiti omatičeni primerak koji će moći da za taj primerak subvencije dobiju tek kada se prvi put ojari tako. I to traje do 10 godina starosti i za 10 godina izlazi iz omatičavanja. Ona može još da traje i da služi, ali propozicije su takve. Za kvalitetan priplodni materijal uvek može da se svrati u Jasenicu. Međutim, ono što je još bitnije je da će vas Lilići dočekati kao najmilije, te da će vam period proveden sa njima ostati u lepom sećanju. Mi smo došli u penziju, mi smo došli na odmor, nam je to sad rekreacija, jer u gradu nije dobro za nas. Ovako nemate vremena da razmišljate gluposti, imate određeno idemo tamo, idemo to,
ceo dan si u pokretu i u životu. Ovo je život.